Ajdemo kratko, s obzirom da imaš obaveze, ali malo glasnije. Sve što se događalo u Zlotu bilo je protiv fudbala. Molim te, objasni nam iz priče kako je bilo. Pa ovako, u prvom poluvremenu je domaćin vodio, na kraju prvog poluvremena rezultat je bio 2-0 za domaćina, tako da smo mi u prvom poluvremenu bili dosta slabi i pasivni. Međutim, u drugom poluvremenu smo promenili formaciju i promenili smo odnos prema igri, tako da smo u drugom poluvremenu bili izuzetno bolji i samim tim iz te dobre igre su i proistekla tri pogotka u drugom poluvremenu, tako da smo mi pokrenuli rezultat u našu korist. U tom momentu je domaća publika je počela da reaguje neprimereno, tako da je otprilike u 75. minutu došlo do incidenta gde je naš igrač od strane domaće publike napadnut, pogođen je flašom u glavu, tako da sudije su sve to videle i zbog tog incidenta sudije su prekinule utakmicu, tako da smo mi utakmicu dobili. Napominjem ponovo, mi smo vodili u tom momentu 3-2, utakmica je prekinuta, da li će biti registrovana službenim rezultatom ne znamo, ali i da osame taj postojeći rezultat nama odgovara s obzirom da smo vodili u tom momentu. Nikola, čujem da je policija reagovala i da ste u pratnji policije napustili mesto. Da, jeste. I sudije i delegat su zvali policiju kao i predstavnik našeg kluba. Oni su došli u nekom roku od pola sata, izveli nas sa stadiona, izveli nas iz Zlota. S obzirom na to da je naša bezbednost bila ugrožena, morala je da interveniše i policija. Čujem da je staklenom flašom udaren vaš fudbaler Dejan Cvetković. Mladen Cvetković, da. Tako je. Pa je dobio povredu, bio u bolnici, šta je bilo? Jeste, bio u bolnici 2 dana, čuli smo se i prekjuče i juče. Dobro je, sada trenutno je dobro, zdravstveno stanje mu se popravlja. Po nekim zadnjim informacijama danas bi trebao da bude pušten kući. A on je u Pirotskoj bolnici ili tamo? Da, ovde, u našoj bolnici. Nikola, hvala lepo. Sad čestitam za igru u drugom poluvremenu, a sve ostalo je na nadležnim organima. Hvala ti puno za ovo javljanje.